Dobrodošli na kanal Natašini psi. Danas pričamo o jednoj izuzetno popularnoj rasi, pomeranskom špicu, malom psu velikog srca. Ako ste ikada videli malog paholjastog psa koji ponosno korača kao da je glavni u parku, velika je verovatnoća da ste upoznali pomeranskog špica. Ova rasa, često nazivana i pomeranac, već godinama osvaja srca ljubitelja pasa širom sveta, a razlog je više nego jasan. Ovi psi su pravi šarmeri. Ali iza te preslatke spoljašnjosti krije se složen karakter i pas koji, iako male veličine, zahteva ozbiljan pristup. Ako razmišljate o tome da jedan pomeranac postane deo vaše porodice, evo svega što treba da znate o njima. Izgled koji ostavlja bez daha. Pomeranski špic pripada grupi patuljastih špiceva i spada među najmanje rase na svetu. Težina im se obično kreće između 1,8 i 3,5 kg, ali uprkos maloj veličini, njihov karakter je sve samo ne patuljast. Njihovo bogato dvostruko krzno sa mekanom podlakom i dužom sjajnom spoljašnjom dlakom daje im izgled male loptice. Posebno je upečatljiv okovratnik od duže dlake oko vrata koji ih čini sličnim lavovima u mini izdanju. Boje variraju od narandžaste i bele preko crne i sive do trobojnih kombinacija. Karakter. Kao da imate malog vuka u telu plišane igračke. Nemojte da vas prevari izgled. Pomeranci su temperamentni, inteligentni i često tvrdoglavi psi. Njihova ličnost je energična, radoznala i ponekad čak i prkosna. Vole da su u centru pažnje i ne podnose da budu zanemareni. Iako su mali, često se ponašaju kao da su mnogo veći. Ne boje se drugih pasa, često će lajati na nepoznate zvuke ili ljude i rado će braniti svoj dom. Zato je rana socijalizacija jako važna. Uz dobar trening i rutinu, pomeranac može biti izvanredno privržen i zabavan kućni ljubimac. Idealan je za ljude koji žele pse sa karakterom, ali nemaju prostora za velike rase. Da li su pomeranci dobar izbor za porodicu? Zavisi. Ako imate jako malu decu, koja se još uče nežnosti, pomeranski špic možda nije najbolji izbor. Iako su nežni psi, osetljivi su na grube pokrete i lako se mogu povrediti. Ali za stariju decu, parove, samce i starije osobe, pomeranci su savršeni psi. Oni vole društvo, često se vezuju za jednu osobu, ali će rado maziti i ostale članove porodice. Mogu dobro da se slažu i sa drugim kućnim ljubimcima, posebno ako su sa njima odrasli. Održavanje. Lepotan koji traži pažnju. Krzno pomeranca zahteva redovno četkanje. Idealno bi bilo 3-4 puta nedeljno, a tokom linjanja i češće. Odlazak kod frizera za pse svakih 4 do 6 nedelja može znatno olakšati održavanje, posebno ako želite da pas ima teddy bear frizuru koja je danas jako popularna. Zubi, uši i oči takođe zahtevaju redovnu negu. Pomeranci su skloni stvaranju kamenca i bolestima desni, pa je pranje zuba jako važno. Umesto pranja zuba poslužit će i upotreba dentalnih poslastica. Zdravlje. Male rase, veliki izazovi. Iako generalno zdravi, pomeranci su skloni određenim zdravstvenim problemima kao što su kolaps dušnika, što može izazvati kašalj pri uzbuđenju, problemi sa zubima zbog male vilice, alergije i problemi sa kožom, često povezani sa ishranom ili sredinom,
Dugovečni su. Mnogi pomeranci žive od 12 do 16 godina, a neki i duže uz dobru negu. Da li je pomeranski špic pas za vas? Ako tražite psa koji je mali, ali pun energije, veseo i privržen, uvek spreman za poziranje, pravi čovekov saputnik koji voli kontakt, razgovor i društvo, onda je odgovor da. Pomeranac može biti pravi izbor za vas, ali budite spremni da mu posvetite vreme, pažnju i trud. Oni nisu psi koje možete ignorisati. Zahtevaju stalnu povezanost i interakciju, ali ako to možete da im pružite, vratit će vam ljubavlju, smehom, vernošću, koju je teško objasniti rečima. I da zaključimo. Pomeranski špic nije samo još jedan mali pas. On je punopravni član porodice, mali pas sa velikim srcem, glasom i karakterom. I dok šeta pored vas kao kralj, vi znate da ste dobili više od ljubimca. Dobili ste vernog saputnika za godine koje dolaze. Hvala vam na gledanju i srdačan pozdrav do sledećeg videa.